Poštovani gledaoci, gledate emisiju Čačak priča. Danas razgovaramo sa gospodinom Slavoljubom Piperom. Čućete kako je Čačak izgledao nekad, čućete zanimljive priče kako se osvaja šampionat. Prijatelj ove emisije je kompanija Sloboda Čačak. Uživajte. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Čačak priča. Nalazimo se u kafiću Samuraj gdje razgovaramo sa gospodinom Slavoljubom Piperom. Najlepše vam hvala što ste pristali da budete gost emisije. Evo, ja bih vas za početak pitala, koje je vaše omiljeno mesto u Čačku? Gdje volite da provodite svoje slobodno vreme? Pa, pre svega da se zahvalim što ste se opredelili da pravite emisiju sa mnom, a po logici stvari najprijatnije mesto gdje se ja osjećam kao u svojoj kući je Sport kafe Samuraj, koji je deo sportske priče punih 30 godina. Ovde se okupljaju svi oni sportisti koji su poznati sada i van Čačka, a dolaze kada dođu u Čačak, oni dođu u Samuraj. Pretpostavljam da se ovde čuju najzanimljivije sportske priče. U svakom slučaju tako je. Naravno, kafić nije samo namenjen za sportiste, nego i za širi auditorijum, ali svaka sportska ličnost koja nešto znači na našim prostorima i šire ne propusti priliku da svrati u Sport kafe Samuraj. Jesto moji veliki prijatelji, uz jednu čašicu razgovora evociramo uspomene na neke sportske dane koji su već iza nas. A moramo spomenuti da Čačak nije samo grad sporta. Evo, proteklih dana videli smo da je i grad dobre muzike. A kako biste vi opisali Čačak? Čačak je jedna prekrasna, hoću reći divna sredina u kojoj sam ja svoju mladost proveo, iako se osjećam još mladim. Sve ono što je Čačak dao meni kao sportisti, kao čoveku, je nešto što se ne može zaboraviti. Ja se trudim da na adekvatan način uzvratim svom gradu u kome sam porastao. I u svakom slučaju, naravno da Čačak nije grad sporta. Vidite da u posljednje vreme mnogo toga se dešava i na kulturnom nivou, na sportskom nivou, a mogu i da kažem kada je u pitanju i privreda. Vidite, već smo u procesu građenja jedne fabrike koja će proizvoditi autodelove, što će biti i veliki plus za naš grad. Ubeđen sam da će najmanje oko 1000 ili više ljudi naći zaposlenje, a to je garant da naša omladina, pa i recimo moji sinovi koji su završili fakultet, nađu radno mesto, vezani su za Čačak i siguran sam da će pod takvim okolnostima i opredeliti se da ostanu u ovom gradu. Eto, ako možemo i da prokomentarišemo, stvarno je red da se ostaje, da se više ne ide u okolne gradove, a i lepo je što ljudi rade na tome da mladi ostaju. Spomenuli ste sinove, da li ste bili strog otac u onim momentima kad su bili mladi i kad su odrastali? Pa znate kako, relativna je stvar biti strog, ali u svakom slučaju u životu možete da pogrešite dva puta. Ne znam da li to je kod svakog prisutno, ali siguran sam u to da prvi put možete da pogrešite u izboru životnog saputnika. Drugi put možete da pogrešite u vaspitanju svoje dece. Ako ste pogrešili na jednom u ova dva, vi ste napravili promašaj u životu. Jer smatram da iza svakog uspešnog čoveka stoji supruga, a kad imate takvu osobu, onda stvarate i zdrav porod, a kad sve to uradite, onda je vrlo lako vaspitati decu. Gde ste najponosniji na vaše sinove? Pa znate, ja dugo godina radim sa omladinom, nisam kvalifikovani pedagog, ali sebe doživljavam kao čoveka koji pedagoški utiče na decu. Ali je moja satisfakcija kad prošetate gradom, dođete u osnovu školu Vukarađić gde su učili moji sinovi, dođete u gimnaziju gde su završili i uvek čujete reči pohvale. I da to nije samo farsa, govori i podatak da
profesori i nastavnici moje dece su i osobe koje, sa kojima oni sada kontaktiraju i u ovom običnom svakodnevnom životu. Naravno, spomenuli ste i vašu suprugu, ona je, pretpostavljam, bila ceo život vaša podrška. A znate, u životu ne možete ništa napraviti ako nemate podršku porodice. Dok ste mladi i neoženjeni, onda morate imati podršku svojih roditelja. Ja sam imao apsolutnu podršku mojih roditelja, moje najuže familije, dakle, mojih sestara i brata. Inače, ja sam osmo dete u mojoj porodici. Imam šest sestara i nas dvojica, to je osam. Nažalost, jedna sestra nam je preminula. I dok se nisam oženio, imao sam apsolutnu podršku svih njih. A nakon toga, ništa drugo moje supruzi nije preostalo nego da imam i njenu podršku, jer jednostavno je znala da sam ja čovjek iz sporta, sam čovjek koji se odriče od mnogih stvari, a i ona kao moja životna saputnica je u mnogo situacija, da ne kažem većini, bila osoba koja se odricala u interes moje sportske karijere. Vi ste šampion. Danas spremate mlade ljude da krenu vašim putem. Koliko njihovi roditelji, uopšte porodice, shvataju da je bitna ta podrška? Moram da kažem da deca koja vežbaju u karate klubu Borac i njihovi roditelji su apsolutno svesni jedne zdrave sredine. Znate, dovoljno je doći u moj klub na jedan trening i postaviti jedno obično i prosto pitanje, kakvi su đaci? Neću da budem toliko subjektivan ili uopšte subjektivan, ali preko 98% je odlični đak. Retki su oni koji su dobri ili vrlo dobri, a od tih 98% sigurno je 50% skroz odličnih. To je satisfakcija ne samo mene kao čoveka koji vodi ovaj klub, već i svih mojih saradnika i trenera. Naravno, kad govorimo o ovom klubu, ne možemo da ne pomenemo dva imena koja su sinonim ovog kluba. Pre svega, nažalost, preminuli Zoran Petrović, koji je osnivač kluba, i moj trener koji dan danas me prati i u ovim mojim ozbiljnim godinama je Simo Rajčić, koji u ovom klubu zauzima prvo mesto. Pa onda jedan prazan prostor, pa čini mi se da sam ja tek. Dakle, ovo je kolektiv koji je sad će za dve godine, pola veka, stvaran ne samo od Slavoljuba Pipera, nego od mnogih generacija i pre mene, a naravno, nadam se, a i rezultati govore da će našim putem Zorana Petrovića, Sima Rajčića i putem kojim sam ja nastavio, krenuti ovi mlađi sportisti koji su danas jedni od vodećih na sportskoj karate sceni Srbije, a ne Srbije, već Evrope i sveta. A kako ste vi, da li ste vi u momentima kada ste počinjali da se bavite sportom, da li ste imali nekog ko vam je u tom momentu bio uzor, jeste se bavili još nekim sportovima, kako ste se opredelili baš za karate? Pa znate, čovjeka se rodi, on ponese životni kod. Moj kod je takav da posjedujem nekakvu sportsku inteligenciju. Po meni, a i po mnogim drugima, mojim nastavnicima, sam imao talenta i za druge sportove. Ali tih godina je na našoj sceni i u našim bioskopima bio popularan Bruce Lee. Sada nekadašnji Superman. I kao i svi dečaci i devojčice, želeli ste da budete neko ko je dominantan u tom svetu i naravno ja sam počeo, zahvaljujući tim filmovima, ne ja, nego 99% karate populacije u Srbiji i nekadašnjoj Jugoslaviji je počela da vežba karate zbog tih filmova. I naravno,
kako sam ja došao u karate klub, nikako drugačije, sestre su me upisale. Sestre? Da. Znači one su zaslužne. Da, da. A u kojim sportovima ste još bili? Rukomet, fudbal. A šta privatno volite da gledate? Pa ja gledam... Da pratite svetsko prvenstvo sad? Naravno, naravno. Ja volim fudbal, volim košarku, to su dva prioriteta, pored karatea naravno. Karate je prvi sport koji je i po logici stvari sport koji ja preferiram, ali košarka i fudbal su nešto što i kao kod svakog našeg državljanina ili našeg sugrađanina, dakle prioriteta, kada je naš grad u pitanju, onda ja sam inače zvezdaš. Ali kad je borac u pitanju... Da. Moram da priznam da nisam onaj... Ajde da ne budem grub, da kažem zaluđeni navijač. Ali navijam za Zvezdu, ali isto tako kad ide Partizan negde na strani i tako dalje, bilo bi suludo da navijam za nekog ko igra protiv Partizana. Ali kad je naša scena u pitanju, onda navijam za Zvezdu. Drago mi je kad čujem da Zvezda postiže dobre rezultate u bilo kom sportu. Ali kad je naš borac u pitanju, onda nemam nikakve dileme. Onda nema dileme. Uvek sam to želela da pitam nekog ko se profesionalno bavi sportom. Da li se vi nervirate kad gledate neke utakmice? Jel razumete onda vašu publiku? Apsolutno. Ja i kad igram rekreativno košarku, ja igram kao da je spas života. Ja sam rođeni pobednik. Možda deluje pristrasno i subjektivno, ali i kad se rekreirate, mora pobedite. U životu morate da budete u svakom segmentu fanatik da bi napravili neki rezultat i u poslu i u sportu. Recimo, ja se vrlo uspešno bavim i nekim svojim privatnim biznisom. Ja imam svoju privatnu kablovsku televiziju i već 20 godina vrlo uspešno radim. Čak sam poslednje vreme napravio jedan izuzetan poslovni potez i fuzionisao sam se sa kablovskom televizijom SBB i mislim da sport daje nešto što možda sport, kad je karate sport u pitanju, to je inače amaterski sport u kome jednostavno imate vremena i za školu, znate, svi karatisti, retko koga ćete naći da nije završio fakultet. I nije kao drugi profesionalni sport, znate, kad se bavite profesionalnim sportom, vi nemate više slobodnog prostora. Mada kad vežbate karate, imate profesionalnu obavezu prema treningu. Ja sam kao aktivan sportista vežbao po 8 sati dnevno. Usto sam imao vremena i za školu, i za izlazak u grad, mada to su sasvim drugačija vremena bila. Upravo sam to i htjela da vas pitam. Danas je nekako era interneta, era društvenih mreža. Kako danas motivisati decu da im barem mali deo života bude sport, iako su oni svi na telefonima malte ne prikovani? Pa ja lično mislim da današnja omladina ne zna na pravi način da se druži. Sve ono što je bila vrednost nekog vremena kad sam ja bio mlada, to je bilo juče. Toga sada nema. Prosto je neshvatljivo da vi dođete u situaciju da znate da se neko s nekim druži, da nisu baš toliko vezani prijatelji, pitaš za telefon, kaže ne znam. To u moje vreme nije bilo moguće. Mi smo izlazili zajedno u grad, imali kontakte, družili ste, pravili žurke, razno razne, dočeke novih godina i tako dalje. Sve se to sada promenilo. Naravno, vreme je takvo i u skladu sa tim vremenom se moramo prilagođavati, ali sam ubeđen da sport daje jednu posebnu dimenziju kada su mladi u pitanju i uvek neko ko je na nekoj poziciji, a bavio se sportom i dođete u bilo kakav kontakt da razgovarate ili po pitanju posla, biznisa ili bilo kog drugog posla, imat ćete
imat ćete sasvim drugačiji utisak nego kad dođete kod čoveka biznismena koji jednostavno nije bio nikad u sportu po bilo kom osnovu. Morate vi da budete aktivan sportista, ali sport daje jednu drugu dimenziju i nešto što u nekom običnom životu nemate. Ja ću vam reći recimo sada jedan podatak koji možda ne niko, ali većina gledalaca ili populacije ne zna. Imate dosta poznatih ljudi koji su bili vrhunski karate sportisti. Recimo profesor dr. Boško Đukanović koji je bio načelnik Dedinja je bio izvanredan karatista. Pa imate profesor doktora Krivokapića na kliničkom centru koji je najveći ekspert za debelo crevo koji je bio izuzetan karatista. Pa imate doktore Iliju Vladimira Jorgu koji su i sinonim jugoslovenskog karatea. Recimo Ljubivoje Ršumović, poznati naš pisac, on je bio predsednik Karate Saveza Srbije. Tako da, mnogo poznatih, neka se ne naljute oni drugi koje nemamo zbog nedostatka vremena da pomenemo, ali u svakom slučaju karate je uvek bio stecište nekih elitnih, ako mogu tako da se izrazim, ljudi. Možete li da nam ispričate neke anegdote iz vaše mladosti? Gde ste izlazili? Kako ste provodili vreme? Pa znate kako, ja sam svaki svoj dan imao isplaniran, svaku svoju sedmicu. Naravno, vikendi su bili rezervisani za putovanja i takmičenjima. Nekad se znalo po mesec dana da odete na turneju pa se takmičite pa vas nema u gradu. Ali u svakom slučaju, kad sam imao vremena za izlazak, veoma često sam izlazio, išao u bioskop. Tada je bio jako aktuelan bioskop. I tražio sam nekakva mesta koja mene ispunjavaju. A to nisu bila mesta gde su bile velike gužve. Gde i u moje vreme, dok sam ja bio mlad, odnosno u moje vreme, dok sam bio mlad, nekako mi to grubo zvuči, ja se još osjećam mladim, ali u vreme kada sam ja izlazio kao momak, su isto bila aktuelna mesta gde su se skupljali poznati momci, po znacima navoda, i devojke, a ja nisam voleo da idem na takva mesta. Naravno, u moje vreme bio aktuelan Paris bar, to je bilo jedino mesto gde, kao kultno mesto gde se tu dolazilo, i u to vreme, dok sam ja momkovo, znalo se da hotel Morava ima živu svirku, lovački dom. To su bila mesta gde se ali veoma retko izlazilo. Najčešće sam sedeo u kafiću, to nije bio kafić, hotela Beograd. I dan danas želim da i volim da sedim. Vrlo često sam sedeo u Proleću i jedno vreme, u to vreme je to bio jedini kafić. To je bio Asterix, ali ne tako često. U suštini, moji izlazci su bili planski, isplanirani. Kad sam izlazio sa muškim društvom, onda prošetamo gradom, sednemo u hotelu Beograd i ono što je jako značajno, možda da vam kažem, dok sam bio aktivan sportista, svaki put posle treninga naš trening se završi i završi se naš dan sa sedeljkom u restoranu Takovo, koji sad više ne postoji, nažalost, to je tu sada banka i tu bude uvek nas po 10-15, popijemo po piće i istračarimo o karateu i o nekim našim dogodoštinama i onda gledamo na sat kad ko ima autobus da ide kući, ali u principu nismo mi imali mnogo vremena, barem vrhunski sportisti, znate sad ovo izlaze u 12 pa dolaze ujutru pa ma kako, izađete. Ako uspete da dva puta izađete u grad,
Ja sam uvek imao profesionalni pristup treningu. Ja sam bio fanatik. Slobodno mogu da kažem pozitivni fanatik. Znate, vežbati 8 sati. Sad, danas da sedite ovde 8 sati, teško da ćemo izdržati da 8 sati sedim. Ne znam šta bi za 8 sati ispričali. Ja sam znao nekad da ujutru poranim, sednem u autobus i odem na trening u Novi Sad kod Dušana Dačića. Završim trening tamo, ručam sa njime i opet u autobus da stignem na trening uveče ovde kod mog trenera. Vratite se u isti dan u Čača. Kod mog trenera Sima Rajčića. Dakle, to je za mene bilo normalno. A kako ste upoznali vašu suprugu? Moja supruga se malo bavila karateom. I tu su počeli prvi koraci našeg poznanstva. Čak i ona imala i zeleni pojas. Da. A u kući ko ima jači pojas? Pa znate, žena je vrat u kući. Muška osoba je glava, ali žena je vrat. To vam sve govori. Da. Svi mi volimo da... Svi mi volimo da kažemo, a... Ali svaku dobru i uspešnu kuću drži dobra žena. Kod mene je to slučaj. I ja nemam taj poriv. Da imam veliku podršku i veliku pomoć u poslu. Da moja supruga nije toliko aktivna u poslu. Nisam siguran da bi ja mogao biti posvećen ovoliko sportu. Da, ne biste mogli da stignete. Jer ja ne živim od karatea. Mi imamo dve firmice koje funkcionišu i nismo megalomani. Zadovoljni smo, srećna smo i zdrava porodica i samo da tako bude, daleko ćemo dogurati. Eto, ja bih vas još samo pitala, spomenuli ste eto izlaske, ste imali stroge roditelje, su imali razumevanja, ste imali vremena da pravite nestašluke? Vidite, naravno. Moji roditelji, kao i svi, verovatno, ali moji posebno, pošto je bilo nas osmoro, su svoj život posvetili deci. Ja potičem iz vrlo imućne porodice. I znam iz priče mog pokojnog oca, Jovana, da je moj pokojni đed koji je bio profesor, davao čitave hektare za džak kukuruza da prehrani decu u vreme rata. A moj deda je imao njih devetoro. Ali znate, moja majka je rađala od 48. godine do 64. kada sam se ja rodio. To je svega 3 godine posle rata. Nije bilo jednostavno, život je bio veoma složen. Za njih, kao i sada, život je uvek složen u bilo kom periodu da ste, kad imate osmoro dece. Jeste, velika odgovornost. A svako od nas je imao svoj zadatak. Svako. Šta je bio vaš zadatak? Majka je bila strožija. Moja majka je još živa i živi sa mnom. Ima 90 godina. I moja satisfakcija, moja sreća, mene i mog brata Časlava, je kada naša majka prošeta ujutru, koja još je toliko sposobna da sama sebe opslužuje. I nema veće sreće, bez obzira na složenu situaciju, nego kad odrastate u zdravoj i velikoj porodici. Znate, moja slavlja, da kažem naša slavlja, su takva da nikad ne mogu biti manje ispod 100 ljudi. Pa i kad slavite krsnu slavu, a ja slavim Aranđelov dan, 100 ljudi. Slavimo 3 dana kao Ivkova slava. Kao Ivkova slava, to je... Ali to je zadovoljstvo. To je, jeste. To je zadovoljstvo. A šta bi nam vaša majka ispričala, šta je bio neki vaš najveći nestašluk? Šta vam ona možda danas, eto, na šta vas podsjeti? Pa ja sam bio uvek hiperaktivan. Ko sam imao možda jedno 6 godina, ja sam se povredio i mislim da to ona i dan danas meni priča. Ali nekako svi su oni, znate, naši stari su uvek tako razmišljali. Deca su ista, ali
najmanje morate imati dva sina. Znate kako, to je nekad tako bilo. Vojska, pa ne daj Bože, jedan ode tamo i tako dalje, jedan uvek mora da ostane kući. Ali sam ja bio čovek koji, dečak, koga su svi čuvali. I naravno od mog nestašluka nisu mogli baš da me sačuvaju, pa sam imao jednu povredu. Pao sam i udario glavom i dugo, dugo vremena. Ja sam zamuckivao, nisam uopšte mogao da izgovorim reč normalno. I naravno vremenom je to prošlo, jer su tada doktori naravno dali instrukcije kako i na koji način. Dakle, ja nisam mogao da izgovorim mama. Jednostavno mucao sam. I to je nešto što bi, recimo, kad biste god pitali moju majku ili moje sestre ili mog brata, uvek bi vam rekli ovu situaciju koja naravno nije bila nimalo sjajna, ali to je nešto što je upečatljivo. Pa znalo se praviti raznoraznih dečjih nestašluka, toga je bilo mali milion. Inače, ja sam rođen u Peći, na Kosovu, u jednoj višenacionalnoj sredini, gde i tada nije bilo lako. Da. Nije bilo lako, znate. Nekako i u to vreme se vodila nekakva antisrpska priča. Ja sam išao prvo četiri razreda u Peći, u školi Ramin Sadiku. Idete u školu, mora se boriti. Dođete u školu, mora se boriti. Idete u školu, mora se boriti. Znači, u to vreme su isto postojale varnice, ako se verovatno medijski nije znalo. Pa naravno, apsolutno. Apsolutno. Dakle, svi ti ljudi koji su živjeli dole, oni su morali da se rode kao borci. Kao samuraji. Kao samuraji. Jednostavno, znate, ti ljudi od Ozor su goštaci. Oni, kad su došli ovde, lako nisu mogli ni da se uklope. Njihov život je bio sastavljen od toga da on kako ujutru krene na posao, da on je izložen svađama, eventualno verbalnim, fizičkim napadima i tako dalje. I kad su došli u jednu sredinu ovde, nije bilo to lako se prilagoditi. Ja to znam po mojoj rodbini, po mojim rođenim ujacima. Ali u svakom slučaju, to je period koji je isto tako jako zanimljiv i jako lep. Ja predlažem da sad nastavimo razgovor u vašem kabinetu gde ćemo popričati malo o vašim nagradama i naravno detaljnije o sportu. Naravno, naravno sa zadovoljstvom. Nalazimo se u vašem kabinetu, prosto ne znamo odakle bih krenula sa pitanjima. Jel postoji od svih ovih nagrada neka koja je vama najdraža, po nečemu najposebnija? Pa nisam siguran da bih mogao da se opredelim koja mi je najdraža, jer
Svaku koju sam osvajao, osvajao sam je sa prevelikim radom, prevelikim trudom i maksimalnom željom. Ali, naravno, jedna koja je po meni, kada je karate sport u pitanju, su evropske titule. Kada je svetski nivo u pitanju, onda je vicešampion sveta, a kada je kickboks i full kontakt u pitanju, onda su to profesionalne titule Evrope. Da ne pominjemo sve ove druge šampionske tronove, jer bi nam dosta trebalo vremena. Da. A jel pamtite prvu nagradu koju ste dobili? Kakav ste osjećaj imali? Da. Prvi put sam u karateu bio šampion u Ribnici, kod Kraljeva. I dan danas imam taj pehar koji držim kući. A kod kuće nije ovdje? Taj pehar kod kuće. Tako da mi je to ostalo u sjećanju, jer u to vreme su u većini takmičenja bile samo diplome. Na eto posebnim takmičenjima ste dobijali medalje, a na tom takmičenju, kad sam bio apsolutni prvak u karateu, sam čak dobio i pehar. Šta ste tad rekli sebi? Pa nisam tog trenutka ni bio možda svestan kakva me karijera očekuje, ali u svakom slučaju moja želja je bila, kad sam počeo se bavim karateom, da osvojim crni pojas i da postanem državni reprezentativac Jugoslavije. I to kod mene nije bilo tako. Kod mene je bilo suprotno. Postao sam državni reprezentativac Jugoslavije, a imao sam samo plavi pojas. Pa nekako kad su se moji protivnici na borilištu sastajali sa mnom, mnogo su više strahovali od mene, ne kao od pojave, nego od jednog dečaka koji je imao plavi pojas. Oni su imali crni pojas, pa sad treba da izgubite od nekog koji ima niže zvanje od vas, a pobeđuje vas. Da. Tako da je kod mene to bilo suprotno i dugo godina sam ja nosio bravom pojasa, onda tek položio za crni. Ja sam čak bio i evropski šampion, a nisam imao crni pojas. Spomenuli ste protivnike, a koliko ste bili strogi prema sebi kada se desi poraz, što je normalno u sportu, ste bili strogi prema sebi u tim momentima? Možda delo je malo pristrasno, ali malo je borbi koje sam ja izgubio u karate, ali i one koje sam izgubio, to je bio moj motiv za još veći rad. One borbe koje sam dobio i osvajao tronove, onda je to bio još veći motiv. Nikad se nisam zadovoljavao jednom titulom. Znate, kad osvojiš prvo mesto ili osvojiš titulu jednu, onda želiš da budeš dva puta. Kad osvojiš dva puta, onda želiš da budeš treći put. I uvek i uspeh i neuspeh su me motivisali za još veći rad. Pričali smo koliko je bilo potrebno odricanja za svaki sport, pa naravno i ove kojim se vi bavite. Šta su vam treneri branili? Su postojale neke zabrane? Pa, znate kako, moji treneri su toliko verovali u mene. Da ja nisam imao, ja sam bio izuzetno disciplinovan sportista. Nisam imao čak ni ograničenja u smislu vremena i tako dalje, jer su oni znali da ću ja poštovati sve ono što su oni propisali. Imalo je perioda kada sam ja uvek bio negde na nekoj granici kilaže i tako dalje, pa nekako su mi slatkiši bili slaba strana. Onda sam tu nalazio rešenja kako to da izbegnem te zabrane, tako što sedim sa prijateljem. Imali ste prijatelje. Pa prijatelj najruči, a onda iskoristite trenutak i tako. Ali u svakom slučaju to su nekakve dogodoštine kojih se ja vrlo rado sećam. A danas kada ste vi neko ko je uzor mladima i kada vas onako gledaju kao jedan autoritet i slušaju vas, se setite onda tih svojih dana iz mladosti pa da im bar malo progledate kroz prste? Pa znate kako, ja i mi u klubu ovde imamo izuzetno kvalitetne i disciplinovane sportiste i u svakom slučaju ja lično, a i treneri kluba imaju izuzetnog razumevanja prema sportistima. Nekako ta vremena i ova vremena se baš i ne mogu porediti. Ali imamo
izuzetnog razumevanja za sportiste. Nekad su bili šampioni sportisti koji su satima vežbali. Danas, na tu sreću, ovi sportisti imaju i mnogo bolje uslove koje smo im mi napravili, mnogo stručnije trenere. Simo koji je trener bio meni, on je i dan danas trener. Znate koje je to sada iskustvo, koje je to znanje. Mi u klubu raspolažemo sa 12 školovanih trenera za različite uzrasne kategorije i mislim da ovi uslovi i uslovi u kojima sam se ja takmičio, a da ne govorim u vreme uslova kada su se takmičili moji treneri poput Sima Rajčića, on je prvi reprezentativac našeg kluba i prvi šampion. Moj prvi trener koji je dan danas uz mene. Dakle, to su različita vremena i sigurno se ne mogu porediti. Ono je vreme bilo kada su karate vežbali već formirani ljudi, formirane ličnosti. Sada stvarate karate šampione iz pionirskih dana, pa pioniri, pa nade, pa kadeti, pa juniori, pa mlađi seniori, pa seniori. Dakle, to su sasvim različiti periodi. U tom vremenu tada niste imali takvu kategorizaciju po uzrasnim kategorijama. U vreme nekad karate bila samo apsolutna kategorija, bez težinskih ograničenja. Kada ste šampion, onda ste šampion ne samo u svojoj kategoriji. Ja sam bio šampion u apsolutnoj kategoriji gde dolaze svi šampioni svih kategorija. I vi pobedite sve i onda kažeš ja sam najbolji. Sad kad imate kategoriju, onda kažete jeste, ja sam šampion, ali u kategoriji do 80 kg. Da. Preko toga ne znam da li sam najbolji. Ali imate druge kontrole, druga takmičenja i tako dalje, gde možete sebe tačno da rangirate. U moje vreme nije bilo premijer svetskih liga. Sada tačno znate koji ste na rang svetskoj listi na osnovu vaših titula, pobeda i tako dalje. Kroz svoje iskustvo i kroz sport, prošli ste i mnogo medija, bilo je veliko interesovanje za vas, spominjali smo to već disciplinu. Koliko vam je to sve pomoglo da se bavite poslom kojim se bavite inače? Pa znate kako, kao i u drugim sportovima, tako i u karate sportu postoje vrlo uticajni ljudi iz biznisa koji su nekad se bavili karateom ili se aktivno bave nekom borilačkom veštinom. Pa sada stičete određena poznanstva, razgovarate sa tim ljudima, tu se rađaju i razne ideje. Recimo, ja sam ubeđen da malo ko zna u ovom gradu da sam ja bio jedan od vlasnika difuzne televizije Top 3 u Prokuplju. Siguran sam da niko ne zna da sam bio vlasnik Radio Kruna u Ivanjici. Siguran sam da svi znaju i sećaju se perioda kada sam radio igre na sreću i radio na dobrobit celog građanstva. To nije bilo tako davno. A onda, naravno, kasnije sam radio i prehranu. I veleprodaju, maloprodaju. I u skladu sa svim vremenima, svako vreme nosi svoje breme. I preko sporta sam ušao u kablovsku televiziju. Moj glavni menadžer u vreme bavljanja kickboksom i full kontaktom, Erik Alton, je imao taj biznis i tako sam i ja počeo sa pokojnim Zoranom Petrovićem da se bavim kablovskom televizijom i od tada je prošlo 20 godina. Jel biste mogli sebe da zamislite kao novinara? Da ste recimo niste bavili sportom u životu, a toliko ste vezani za medije? Pa vidite, nikad u tom pravcu nisam razmišljao. Ali možda nikad nije kasno. Možda nikad nije kasno. Vi znate da nikad nije kasno. Da. Za sve što čovjek u životu želi da radi. Ali, naravno, zadržat ću se na ovome gde jesam. Ipak treba to da rade neki ljudi koji su i stručni i kompetentni, koji su jednostavno školovani za to. Kako kaže, šampion se ne postaje, šampion se rađa, da li se slažete s tim? Apsolutno. Jako je poznato da u sportu, ako ste šampion, kaže, on je talentovan. Samo 10% je talent, 90% je rad. I u svakom slučaju morate da se rodite, kako ja to kažem,
morate da budete kodirani za pobednika. Uz to, pored tog koda, morate da imate i tim ljudi i sve ovo što sam u sportu postigao je, nije samo moja zasluga. Ja to doživljam kao zaslugu tima ljudi koji je sve ovo vreme oko mene i dan danas. I moj trener Simo Rajičić je i dalje u timu sa mnom. I ti svi mladi ljudi koji, moji asistenti koji su angažovani u klubu, su tu. Kada je klub u pitanju na nivou države, apsolutno to su ljudi koji su čak možda i duže, ne možda, nego sigurno duže u karate sportu. To su izuzetni ljudi, veoma uspešni ljudi, doktori nauka koji vode karate sport. Recimo, uzet ću jedan kao primer profesora doktora Strahinje Tepavčevića koji vodi karate sport u Vojvodini, Gorana Šepanovića koji je u Beogradu, koji vodi beogradski karate sport sa profesorom Sečkom Jovanovićem i mnoge, mnoge, mnoge druge veoma uticajne ljude. To su ljudi sa kojima ja sarađujem i zahvaljujući jednom kvalitetnom timu, mi smo u poslednjih 10 godina, jednu deceniju napravili izuzetne sportske rezultate, pa je recimo zemlja Srbija 2010. godine bila najuspešnija zemlja sveta u karate sportu. Bili smo i dalje smo među 4-5 najuspešnijih zemalja u karate sportu na nivou sveta. A koga biste izdvojili od mladih karatista? Pa, po vašem mišljenju, za koga mislite? Ja ću se naravno sada vezati za borac. Ono što je naša satisfakcija jeste Joksi Stefan koji je na zadnjem prvenstvu Evrope osvojio vicešampionsku titulu, bio drugi u kategoriji do 67 kg. I mislim da je to sada neki naš trenutni najveći rezultat. Međutim, u klubu imamo još državnih reprezentativaca koji su osvajači 100 evropskih medalja. Ovaj klub ima sijaset evropskih i svetskih medalja. Tu su razne generacije. Ja ne bih preskočio Ivanović Stefana, koji je vicešampion sveta, koji je u Beogradu programer. Dakle, mnogo je ljudi koji su, pa Josipovića, pa Trikoša i mnogih drugih naših sportista koji su predstavljeni ne samo ovaj klub, nego našu državu na sportskoj međunarodnoj karate sceni. Čeka nas Japan 2021. Kakve su nam šanse? I da li može uopšte da se priča? To je veliki izazov za nas. Ne za nas u karate klubu, nego za nas u karate sportu. Norme su izuzetno, izuzetno velike i bit će veliki uspeh postignuti normu, jer svega 10 sportista sa zemaljske kugle ide na olimpijske igre u jednoj kategoriji. Ukupno 30 ljudi iz sveta. Mi da, jesmo, to ste spominjali da je teže otići nego osvojiti medalje na olimpijadi. Mi važimo za izuzetno kvalitetnu karate naciju. Trudit ćemo se da sa ovim kadrom sa kojim raspolažemo uspemo da imamo predstavnike. Imamo mi potencijal izuzetan, ali dug je put i težak. Ali sam ubeđen da nećemo obrukati. Iskreno imamo obavezu, dali smo predsedniku Republike obećanje na zadnjem prijemu da ćemo doneti medalju iz Tokija. A ono što je jako značajno i iskoristio bih naravno priliku da se zahvalim predsedniku Vučiću, naravno našem gradonačelniku Milanu Todoroviću, koji su već na putu ka, predsednik je obećao da će pola miliona eura dati za izgradnju trenažnog karate centra u Čačku. Siguran sam da će to lokalna samouprava i gradonačelnik podržati i mislim da ćemo za pola veka postojanja karate kluba imati jedan karate centar koji neće biti samo vezan za Čačak. Čačak jeste karate centar, to je centralne Srbije, na osnovu svih parametara i rezultata i masovnosti i kvaliteta i kvantiteta i tako dalje.
ali prevashodno će to biti namenjeno karate klubu Borac, ali ćemo pružiti, pošto svi kvalitetni treneri su sa ovog područja, pružit ćemo mogućnost i ostalim gradovima da svoje sportiste usavršavaju i na taj način dati ogroman doprinos da reprezentacija Srbije bude na olimpijskim igrama ne samo 2020. godine, već i 2024. Jel možete malo da nam prokomentarišete ovo što je iza nas, da se prisetite uspomena? Pa nije teško prokomentarisati ovo što je iza nas, jer to je nešto što je po meni, čini mi se, najznačajnije i nešto što je obeležilo skoro ovih 50 godina postojanja karate kluba. Prvo bih krenuo sa leve strane, sa ovom fotografijom. U Čačku ništa ne može da se deši, a da nema trube. Dakle, mi smo sa Dragačevskom trubom proslavili moju evropsku titulu 97. godine. Što se tiče ove fotografije ovde, a slobodno mogu da kažem, gospodin Eric Carlton, koji je bio i glavni menadžer u mojoj profesionalnoj karijeri. Fotografija, gore naš prvi tim, najuspešnije ligaške ekipe u našoj zemlji, sa gospodinom Simo Rajičićem, pokojnim Zoranom Petrićićem, mojom malenkošću i tadašnjim prvim timom. Ovo je fotografija iz nešto što je možda sinonim moje profesionalne karijere, nešto što se po prvi put desilo na ovim prostorima, profesionalni meč protiv aktuelnog, apsolutno prvaka sveta u full kontaktu, nažalost, sad već pokojnog Dragana Bata Ognjenovića, i to je jedini meč koji sam ja izgubio, nažalost, na svom terenu ovde u Čačku, sa nekih pola poena razlike u korist aktuelnog šampiona. Znate, kad ste aktuelni, onda sudije na vas gledaju sasvim drugačije. Ovo je fotografija sa Lige Jugoslavije, čini mi se da je ovo u Podgorici, s leve strane sam ja, možda tad nisam imao više od 18 ili 19 godina. Što se tiče fotografije koju ovde vidimo, to je fotografija sa profesionalnog meča u Hamburgu protiv nemačkog šampiona, vrlo čvrstog Nemca. Taj meč sam dobio sa nokautom u drugoj rundi. Ovo je detalj iz naše sportske dvorane Borac. Mislim da je to neki od rejting mečeva. A ove dve fotografije su fotografije iz vremena kada sam ja sa svojih 18, odnosno 17, 18, ovde malo stariji, osvajao velike šampionske tronove. Ovo je fotografija iz Montpellier, iz Francuske, gde sam ja bio apsolutni vicešampion Mediterana. A ovo je neka fotografija sa nekog evropskog trona, možda čak iz Dublina. Vaši prijatelji kažu da ste vi jako velik veseljak i da volite da zapevate, jeste tako slavili i pobede. Pa tada i nisam imao vremena da slavim, znate, kad izađete iz veoma teškog meča i veoma teškog okršaja, onda i vaša satisfakcija da ste pobedili, svi se drugi vesele, a vi niste ni svesni šta ste uradili. Ali kako je vreme proticalo, kako sam ja imao više vremena da razmislim, onda se sad u poslednje vreme dešavaju momenti kada čovek se malo i opusti, pa nekad i zapeva, inače ne pijem. Koja vam je omiljena pesma? Pa volim sevdalinke. Volim sevdalinke i volim rock'n'roll. Ali možete da izvojite neki bend ili... Pa, prvi bend koji je meni bio jako, jako bitan, a vezan je za ove prostore, je Mećava. Opet sad govorim za bend koji je sa ovih prostora sa kojima ja dosta sarađujem, jeste Stari grad. Ali naravno, kada je ex-scena Jugi u pitanju, to je bilo Bijelo dugme i Riblja čorba. Opet ste lokal patriota, pa nekako sve vuče za Čačak. Pa ja jesam stvarno lokal patriot
i kada je Čačak u pitanju, onda ne postoji ništa što može biti ispred njega. Hvala vam puno. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Čačak priča. Budite sa nama i sledeće nedelje. Prijatelj emisije je kompanija Sloboda Čačak. Hvala vam i vidimo se sledeće nedelje.